Ovoga puta u Weekend Artu predstavit ću vam i knjige, zapravo pričat ćemo o poeziji Violete Aleksić, koja je vaša i moja gošća ovoga puta u Weekend Artu. Violeta, pre svega da kažemo gledalacima Weekend Arta, vi ne živite u Beogradu negdje? Ne živim u Beogradu. Da? De, u Švajcarskoj? U Švajcarskoj. Ali ste često ovdje, dolazite? Pa težim da stvarno budem jako često ovdje, pošto od 2011. se bavim pisanjem. Pisanjem, u stvari bavim se pisanjem od 15. godine, ali 2011. se sve to ostvarilo i gledam zaista da budem jako, jako često ovdje, da ne propustim neka dešavanja koja su meni jako bitna i želim jednostavno da ta poezija ide dalje. Da. Koja je vaša prva knjiga? Ovo? Negde u mojoj pesmi? Da, ili? To je moj prvenac koji je čekao pola života da se pojavi i jako sam ponosna na to. Knjiga je izašla, pardon, 2011. godine u aprilu i rađena je u saradnji sa Slavkom Ćelapom. Knjiga koja mi je donela mnogo nova poznanstva, mnogo nove saradnike i kao što rekao, stvarno sam ponosna na tu knjigu. Nakon ove knjige, koliko ste još knjiga objavili, da pomenemo i to svakako? Par mjeseci nakon te prve zbirke je izašla druga zbirka, Život je čudan momak, u saradnji sa Beo knjigom, koju sam radila zajedno sa Stevom Krsticom. I ta knjiga je jedna za mene posebna priča, znači najviše volim od svih tih knjiga. Ona je izašla u istoj godini da bi nakon isto nekoliko mjeseci, 2012. početak 2012. Nastala i neplanirana knjiga Nisi ti meni, bilo ko. Da. Jesu to uglavnom neke ljubavne pesme ili? Pa ljubav je sve. Pa da. Znači, to je to o čemu se piše, živimo za to neku ljubav, sve je u stvari ljubav. Da, jeste, da. ništa, džaba nam sve bez ljubavi. Ne može ništa bez toga, da. Ali baš ništa. Šta trenutno radite? Ako sam vas dobro razumela, pišete i radite nekom romanu koji će uskoro da bude objavljen ili? Roman na koji se baš dugo čekalo, u stvari ta neplanirana treća knjiga, Nisi ti meni bilo ko, je malo preuranila. Trebao je da izađe taj roman, sad se čeka zašto, zato postoje puno objašnjenja, ali se nadam da u maju ove godine izađe i roman i još jedna zbirka pesama. Kako će se zvati roman? O tome neki drugi put. Dobro, dobro, neće da nam otkrije. Kumujemo još uvek, pošto su tu tri naslova, pa sad ako vaga šta će biti najbolje. Tako da stvarno radujem se tome. A knjiga Nisi ti meni bilo ko je nastala iz jedne pesme u stvari. Trebalo je da bude jedna pesma, pa smo onda dodali jedno, dve, tri, pa mi je bilo žao da to sve nestane unutra. Inače, jedna druga reč zahvalnosti svim mojim dragim ljudima u mom najtežnom periodu. Osim toga, da li možemo još nešto da najavimo ovom prilikom, neke još vaše planove? Pa može, evo baš trenutno se nalazim kod moje drage prijateljice Nine Rajković, preko koje sam u stvari i saznala da je trenutna situacija u Beogradu, u poetskom svetu i bogata i rasprostranjena i jako se radujem večerašnjem susretu u poetskom društvu poeta. Imamo i poetsko ćoše za nekoliko dana, onda imamo Facebook festival u Novom Sadu koji ću naravno da posjetim i moram da pomenem da u nedelju idem u Belu crkvu da posjetim jednog dragog kolegu koji radi sa decom u školici jedan dramskih umetnosti, ali se bavi i poezijom i recitacijom i sve to i jako se radim tome, zaista. Da pogledam kako se to radi. Zašto pominjem? Zato što taj čovek ostavlja nešto našoj deci na razini te reči kultura i to stvarno treba podržati. Da. Vidimo se mi onda uskoro opet u Weekend Artu da pričamo o vašem romanu, odnosno da nam kažete, eto, saznamo kako će se zvati. Ja bih voljela da ovaj razgovor završimo nekom vašom pesmom, odnosno da nam pročitate neku vašu pesmu, hoćete? Biće mi drago. Hoćete iz ove knjige ili? Pročitat ću vam pesmu iz treće knjige, koja se zove Nisi ti meni bilo ko, sa istoimenom pesmom. Samo moment, bila sam zabeležena, to su se oni zabeležena od silnih promocija, a meni žao da ih skinem, nekako me to podsjeća na neke lepe trenutke. Idemo ovako, nisi ti meni bilo ko. Nisi ti meni bilo ko. Neko si ko se desi jednom u životu. Ne odustajem da te bodrim i kad svi odu, ja verujem u tebe. I znam, neobjašnjivo je sve ovo u stvari. No rekli smo da život čudne putanje pravi i dobro je. Sve je dobro ovako. Nisi ti meni bilo ko.
nisi nikako. Hvala vam.